vremena ovo da uhvatim priključak sa programom, da ga sad ne bacam u vatru odmah, da mi nastavimo ovaj programski segment sa jednom manifestacijom koja bi, ako se malo podrobnije pogleda, mogla pokazati koliko veliki potencijal industrija turizma ima, zavisi kako se gleda. Ako se pogleda koliko je ta manifestacija ogromna i koliko veliki broj država dolazi da se na njoj predstavi, to govori da tržište Srbije nije ni malo beznačajno i da sve te silne države koje dolaze ovde i te kako imaju interes od putnika iz Srbije i tako dalje da se tako predstavljaju. Ali mislim da naš sledeći panelista može da pruži analizu ne samo kada je reč o toj, da kažemo, navali različitih država da odvuku goste iz Srbije na svoje destinacije, nego i da da jednu analizu šta bi Srbija možda mogla da uradi kako bi i sama mogla taj deficit da ispegla i privuče investicije kada je reč o turističkoj industriji. Dakle, naš sledeći panelista je Nikola Andrić, on je direktor Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. Izvolite. Početak, još jednom hvala domaćinu i svima vama na dolasku. Pa evo, ja ću pokušati da napravim jednu manju retrospektivu svega što je ovde rečeno, naravno kroz poziciju i sajma, ali generalno kroz neke aktivnosti u koje sam ja bio uključen u prethodnom vremenu. Prvo, ja verovatno imam, bar mi ću reći naravno u svoje ime, jednu nezahvalnu ulogu, a to je da budem direktor jednog sajma koji, nažalost, ima veći uticaj na inicijativu nego na receptivu ili dovođenje strane gosti. Znači, mi smo naravno taj jedan procentualni jaz, ako bi gledali kroz godine, verovatno sa odnosa 90 prema 10 doveli na neki nivo 60-40 u korist inicijative, ali naravno, to je i dalje, barem kada ja pričam o tome, nezadovoljavajuće za mene lično i naravno u narednim godinama ćemo se potruditi da što više taj procenat, kažemo, okrenemo u korist receptive. Mi smo pokrenuli tu jedan program zajedno sa državom koji je bio vezan za dovođenje stranih agencija i medija u Beograd na sajam sa idejom da isključivo pišu i pregovaraju sa turističkim poslanicima iz Srbije. Prve godine u tom programu bilo 30 ljudi, druge godine 45, ove godine 60. Nadamo se da ćemo u 2013. godini taj broj ljudi koji će biti dovedeni u Beograd biti barem 100. Ono što je, ja ću pokušati da dam par odgovora na pitanja koje su teze, znači za današnju konferenciju. Prvenstveno, zakon koji mi posjedujemo vezano za turizam je, ja bih rekao, investicioni zakon. Zakon nije u velikoj meri predvideo, ja bih rekao, podsticaj razvoju domaćeg turizma, što se direktno ogleda kroz, recimo, subvencije koje sve zemlje bivše Jugoslavije, verovali, ne imaju. Osvrnut ćemo se samo na Makedoniju, koja je vrlo aktivna bila na tom polju, recimo, u 2011. godini i 10. Oni su za rezultat u 2011. godini imali posetu 4.000 Finaca i 16.000 Holanđana na Ohridskom jezeru. Sad, ako bi neko pokušao da me ubedi da ljudi u Holandiji i Finskoj znaju za Ohridsko jezero, ja bih rekao da je to vrlo malo verovatno. Znači, mislim da su oni i tekako bili stimulisani sa subvencijama makedonske vlade koje su iznosile od 20 do 60 eura, zavisnosti od veličine grupe i broja noćenja. Uslov jedini za subvenciju jeste tri noći i minimum 10 ljudi. Osvrnut ću se na još jedan segment, a to je, znači, naravno, ove podatke koje smo čuli u prethodnom periodu, prvenstveno profesora Inkovića, i upotrebit ću jednu rečenicu koju on meni skoro rekao. Ja mislim da smo mi jedina zemlja u Evropi koja u nazivu ministarstva nema reč turizam. Možda ću ostaviti sebi za pravo da to i nije tako, ali ja zaista sve ono što poznajem dobro i rekao bih da je takva konstatacija tačna. Imamo situaciju da, recimo, turistička organizacija Zlatibora u 2011. godini ni u jednom danu nije prošla 6.000 boravišnih taksi. Ako se sad osvrnemo na konkretne cifre, ajmo da kažemo da Zlatibor ima 20.000 kreveta.
a ja potpisujem da je krajem jula meseca i početkom augusta na tom istom Zlatiboru najmanje 5 dana bilo 20.000 gostiju svaki dan. A šta ćemo sa razlikom od 14.000 eura dnevno koja nije uopšte ušla u državnu kasu, jer naravno to samim tim što nije ušlo u državnu kasu podrazumeva da nije ušlo ni u statistiku. A čim nije ušlo u statistiku, znači da dobijamo ove podatke, a to je da je turizam realno 2% bruto domaćeg proizvoda kod nas. Mislim, kada je u pitanju region, tu smo negde, mislim da Makedonija je nešto manje ima od nas, ali u svakom slučaju Hrvatska koja je sa kroz direktnu potrošnju na 8,3, a ukupnu potrošnju u turizmu, znači udelu bruto domaćeg proizvoda na nekih 15%, Crna Gora je na 16,2. Znači, opet naglašavam, znači, kada pričamo o 2% u Srbiji, to je isključivo direktna potrošnja, ta direktna potrošnja u Crnoj Gori je 8,1. Znači, nemamo još uvijek modela računanja potrošnje zajedno sa, znači, onim pratećim aktivnostima, restoranima, potrošnjom, prodavnicama, pumpama, zašto su u drugim zemljama postoje modeli na osnovu koji se, na koji osnovu koji to sve funkcioniše. Takođe, još jedan moment koji je konkretno problem, to je u ovom podatku u statistici postoji, kod nas se još uvijek sve vezuje na takozvani overnight, znači na prenoćište, dok većina zemalja Europske unije, uključujući i Hrvatsku, to pozicionira na 6 sati. Znači, ukoliko se gost zadrži više od 6 sati u Hrvatskoj ili Sloveniji, on je već evidentiran kao turista, dok kod nas to nije tačno. Mislim, to se najviše tiče turista sa brodova koji dolaze i tako dalje. Oni u velikoj meri ne ulaze u statističke parametre, tako da i kompletna ova statistika koju daje zavod naš, ona je na nekoj proveri, jer ja nisam siguran da iz toga mogu da izađu pravovaljane analize, jer sami modeli unutar zavoda su, ajde ja bih rekao, ipak modeli iz nekog prošlog vremena. Još jedna stvar o kojoj bih ja volao da pričam, recimo, koja je uloga same države u celom procesu turizma, se po meni ogleda kroz, recimo, aerodrom. I dodirnemo sa aerodroma Lađevci, koji je kod Kraljeva i koji je sređen na nivou statističkog parametra da 1,5 miliona ljudi gravitira tom aerodromu. Ja sam sad imao priliku da pitam ljude, a zašto nam je to bitno, 1,5 miliona ljudi gravitira tom aerodromu? Kao, znaš da bi ljudi lakše odlazili? Pa ne, nije poenta da ljudi lakše odu, nego da ljudi lakše dođu. Direktno se prebacujem, znači, na Ponikve. Znači, aerodrom koji je vrlo verovatno po informacijama trebalo manje investirati, a realno je, ajde sad, uz Beograd, možda regija koja ima najviše potencijala za razvoj, odnosno za stranog gosta, da budem precizan, da imamo onaj kvalitet ponude koji bi možda njega zadovoljio, je realno ta regija jugozapad gde se nalazi i Zlatibor i Bajina Bašta, da ih sad redom sve ne povremamo. I taj aerodrom je ostao, ja bih rekao, zatvoren za putnički saobraćaj, odnosno dovođenje se na osnovu jedne, ja bih rekao, analize koja, čini mi se, za srpski turizam nije bila dobro urađena. Ono što mi možemo da, ja bih rekao, sve uradimo u nekom narednom periodu, i ja sam siguran da neki ljudi koji sede ovde, a ja sam njima, ćemo imati odgovore direktne na ova pitanja ovde, kroz, recimo, mogu se da iskoristim priliku da kažem da će Udruženje agencija turističkih Srbije, popularno JUTA, kao jedna od tri resorne asocijacije, ali sa najvećim brojem i članica i ukupnim udelom od preko 95% organizovanih putovanja u Srbiji, već, ja bih rekao, od septembra meseca dosta veću pažnju posvetiti razvoju receptive. Ja već sada mogu da kažem da ne bih mogao da delim agencije, zaista mnogi su skloni da podele agencije na tur operatore, agencije male, velike, ne znamo šta je razlika, pogotovo ne u Srbiji, šta je mala, velika agencija. Ja bih rekao da onaj broj agencija koje su jake i moćne, barem u onom inicijativnom segmentu, do sad se nije bavio receptivom. Pa sad kažem da će od, verovatno, oktobra meseca svi oni polako početi da se bave receptivom, što je direktno po meni bio dosta veliki kamen spoticanja zašto mi nismo imali ili zašto ne možemo da imamo veći udeo turizma u bruto domaćem proizvodu. Jednostavno, oni nisu bili ničim, ja bih rekao, stimulisani da
pokrenu inicijativu i sami znamo tu, kada je turizam u pitanju, pričamo o onom inicijativnom, ljudi su u velikoj meri okrenuti tome i zaista inicijativa je onako bilo nešto o čemu su oni najmanje razmišljali, ali mislim da se sada sama svest među njima podigla na jedan viši nivo i samim tim oni će, kažem, opet od nekog oktobra meseca kad prođe sezona malo više krenuti da se bave receptivom, a samim tim naravno i potrudit ćemo se da svi zajedno pokrenemo te, ajde kažemo, i nove ideje i prvenstveno ono što sam siguran da u Srbiji treba, a to je mi, bez obzira da li će se neko pronaći tome ili ne, mi nemamo definisan, kad kažem turistički proizvod, mi ga imamo, ali nemamo pakete koje možemo da ponudimo sve. To se sve isključivo zasniva na, ja bih rekao, pojedinačnim pokušajima agencija koje se bave receptivom, stvarno ima svaka čast, ja mislim da ih ima jedno 15-20 u Srbiji, koje pokušavaju malo ozbiljnije da se bave receptivom, ja bih rekao, od toga žive, njima stvarno svaka čast i ja mislim da oni u budućnosti zbog svog tog napora koji su uložili trebaju da budu ispoštovani i stvarno trebaju da budu onako podrobno pogledani od strane države ukoliko bude došlo do ozbiljnijih izmena zakonskih normi kada je subvencionisanje ili stimulisanje dovođenja stranih gostiju. Zašto? Naravno, svima je to jasno. Znači, ja mislim da te agencije imaju vrlo razgranatu mrežu u Evropi i da je to jedini model i način na osnovu koga će broj dolazaka i broj noćenja u Srbiji moći ozbiljnije da raste. Velike napore ulažu i država i turistička organizacija Srbije i Beograda na temu, da kažem, povećanja i udela uopšte turizma u dnevnim društveno-političkim okolnostima, da se poveća svest o tome koja je pozicija turizma, ali, kažem isto, bez, po meni, agencija koje će sve to početi da prodaju i da oforme u jedan paket, nećemo moći ništa. Osvrnut ću se samo na još jednu stvar koja je vrlo bitna. Mi imamo našeg nacionalnog prevoznika. Naš nacionalni prevoznik ima svoje, naravno, uslove poslovanja i u okviru toga se kreće. Međutim, šta se dešava? Imali smo situaciju da su u okviru, ja bih ga nazvao low cost sistema, ja ti izašao sa jednim predlogom cene karata od 99 do 149 eura, zavisati sa koja se destinacija leti. Sad konkretno pričamo o nekom možda city breaku ili nekom odgruze koji to trebalo da bude vezan. A onda smo došli na poziciju da kad taj neki turista tamo sa destinacije pokuša da putuje za Beograd po toj ceni, znate koji je model? On pita tamo agenta, pa agent treba da pozove Beograd, u Beogradu svog ground handlera ili partnera ovde, pa da sačeka da ovaj pita JAT da li ima mesta na tom avionu, pa da ovaj njemu odgovori, ja se zim, pa da ovaj njemu odgovori i to je bio model. Jer JAT nije našao model da u okviru svog poslovanja pronađe šifru, kako oni kažu, za tu kartu koja bi mogla biti svima dostupna, kao i svaka druga karta u Evropi i svetu, znači putem sistema, rezerve se tako. Tako da, dosta je tu posla pred nama i ja sam siguran da za 4 godine, ako se budemo videli na ovom istom mestu, da će ova jedna diskusija biti u svakom slučaju dosta blaža i da ćemo imati lepši i bolji podatke o kojima ćemo tada razgovarati. Hvala.